Iz propovedi protestantskog pastora Fridriha Grizendorfa, održane maja 1945. godine u selu Everburgu pokraj Osnabrika, gde je bio veliki logor za naše zarobljene oficire. Naša otadžbina Nemačka je izgubila rat. Pobedili su Rusi, Amerikanci, Englezi. Možda su imali bolje oružje, više vojnika, bolje vojstvo. No to je u stvari izrazito materijalna pobeda. Ali ovde, među nama, ima jedan narod koji je izvojevao drugačiju i mnogo lepšu pobedu. Pobedu duše, pobedu srca i poštenja, pobedu mira i hrišćanske ljubavi. To su Srbi. Mi smo ih ranije samo donekle poznavali, ali smo isto tako znali šta smo činili njihovoj otadžbini. Ubijali smo 100 Srba koji su branili svoju zemlju. Za jednog ubijenog našeg vojnika koji inače tamo predstavljao vlast okupatora nasilnika. Pa ne samo da smo to činili, nego smo blagonaklono gledali kako su nas Srbe tamo pucali sa svih strana. Znali smo da se ovde među nama nalazi 5000 oficira Srba koji su nekada predstavljali društvenu elitu u svojoj zemlji, a sada su ličili na žive kosture, iznemogle i malaksale od glavi. Znali smo da kod Srba tinja verovanje, ko se ne osveti, taj se ne posveti. I mi smo se zaista plašili osvete tih srpskih mučenika. Bojali smo se da će oni posle naše kapitulacije raditi ono što smo mi sa njima činili. Zamišljali smo jasno tu tragediju i već videli našu decu kako plivaju kanalizacijom ili se peku u gradskoj pekari. Zamišljali smo ubijanje naših ljudi, silovanja, rušenje i razaranje naših domova. Međutim, kako je bilo? Kada su pukle zarobljeničke žice i kad se 5000 živih srpskih kostura našlo slobodno u našoj sredini, ti kosturi su milovali našu decu, davali im bombone, razgovarali sa nama. Srbi su dakle milovali decu onih koji su njihovu otadžbinu u crno zabili. Tek sad razumemo zašto je naš veliki pesnik Goethe učio srpski jezik. Sad tek shvatamo zašto je Bizmarku poslednja reč na samrtnoj postelji bila Srbija. Ta pobeda Srba je veća i uzvišenija od svake materijalne pobede. Takvu pobedu, čini mi se, mogli su izvojevati i dobiti samo Srbi, podnegovani u njihovom svetosavskom duhu i junačkim epskim pesmama koje naš Goethe toliko voleo. Ova pobeda će vekovima živeti u dušama Nemaca, a toj pobedi i Srbima koji su je izvojavali, želeo sam da posvetim ovu moju posljednju svešteničku propovedu.